Pozdrav društvo, nastavljamo sa rubrikom Stigla nam je pošta i danas imamo jedan specijalan telefon na servisu, u pitanju je OnePlus 8. Nije strašan kvar, Aleksandar iz Kraljeva nam je poslao svoj telefon da očistimo zvučnike i da vidimo kakav je ovaj OnePlus 8. Ovo su bili idealni telefoni, baš neka avangarda kada su izašli ovako sa ovim kamerama na sredini. Mnogo je lepše nego sa ovim kamerama sa strane. Idemo da čujemo kako se čuje taj zvučnik. Evo zvuka. Gornji zvučnik. Donji zvučnik se čuje dobro. Ovde je u problemu samo gornji zvučnik. Idemo da otvorimo OnePlus da vidimo da li je zvučnik prljav iznutra. OnePlus je zagrejan i idemo polako da ga otvorimo. Možemo vidjeti da se dosta lako otvara, što znači da od ove njegove vodootpornosti fabričke nije bilo puno, ajde, prošle dosta godina. Evo prvog pogleda i kako izgledaju kamere. Evo nam i matične ploče sa OnePlus 8. Evo vidite kako to lepo izgleda. Kvalitetno je napravljeno, pogledajte ove crvene zaptivke koje su gumene za ove fletove. Kod Samsunga je na primjer ovo od Sunđerčića nekog napravljeno. Evo pozadi, termalna pasta za hlađenje procesora. Ovde je Snapdragon 865 procesor. I evo, došli smo do ovog zvučnika koji je u problemu. Malo izopropil alkohola na ove lepljive delove. Opa, evo ga već se odlepio. Gledajte vi ove prljavštine na zvučniku, prosto neverovatno. A i ovde ovaj kanal je potpuno zatvoren, znači ne može da prolazi zvuk i zato se ništa i ne čuje. Evo kako treba da izgleda zvučnik. Idealno vreme je bilo da se zameni i termalna pasta, pošto se skroz usušila i sada možemo da vraćamo matičnu ploču u telefon. Donji zvučnik je u principu čist, nema tu puno šta da se čisti, malo ćemo ga prebrisati četkicom i to je to. OnePlus je sklopljen i spreman za nove radne akcije. Idemo da vidimo kako se čuje ovaj gornji zvučnik. On je inače malo slabiji od ovog donjeg zvučnika, ali se sada mnogo bolje čuje. Sad ćemo da čujemo u toku poziva. O da, mnogo bolje nego što je bilo. OnePlus se vraća u Kraljevo, hvala Aleksandru što nam je ukazao poverenje, a vi ne zaboravite like, share and subscribe. Ćao!